Vi ste najjača ekipa na cijelom svetu, nemam komentara. Hvala, ovo je dovoljan komentar, stvarno. Ono, hvala. Srce, što bi rekao keba i kako ga... I lepa. I lepa. Pomaže Bong. Bong ti pomogao. Ja sam Uroš, vi me znate kao Šturma iz serije Klan, a došao sam da odgovaram na vaša pitanja i da reagujem na vaše poruke. Ja sam Miloš Petrović Trojpec, znate me kao Kamivicu iz Klana i došao sam da odgovaram na vaše komentare. Gospodo, sve pohvale, odlično donešene uloge. Brate, ja sam svoje uzeo ujutru, i doma. Stavio je u gepek, zatvorio gepek, priklještio sam i otvorio gepek, ubacio, vratio, došao na snimanje i pazi, svi su bili zadovoljni kako sam doneo ulogu. Ali eto, hvala, mislim. Hvala, stvarno, da. Zašto Baća Šturm nema Instagram? Da. To sam ja trebao te pitan. Zašto pa, jako sam, ja spetljam se s telefonom. Dobro. I nisam uspio nikada da instaliram, a preko što sam instalirao, stavio sam ono kad staviš prst da ti očita. Aha. Da možeš. I ja se tu iseko i nije mi isti, brate, kako se zove, otisak i sad ne mogu nikada uzmiš. A imaš i Nokia 3210, pa ne ide 33. aplikacija. Update-ovo sam, tako da šta ću, eto. Brate, ne možemo da ubijemo Keovi svuda. Zbog... Blate ne može, a Keovi, ja kao Kamivica. Da. A onda je Blate, nije... Ali vidiš, znači niste dosledni lik. Ne može, u konsultaciji sa Bobanom Skerlićem, ja sam imao nekih par predloga, od kojih je jedini ostao i preživeo taj predlog da Kamivica bude Kamivica, a ne Kamilica. Šturm i Kamilica ludi ko strujomeri. Nisam čuo strujomer. Strujomer. Ludi ko strujomer. Dobro je bilo u onoj školu, kad upadamo tamo, ono pa preko... To je bio dobar gas. Jeste, da. Za malo nismo popadali, brate, s onih, brate, jer je bilo klizavo, ladna šipka. Ladna šipka, pa se prebaci, pa je visoka. A ja gladan! Jeste, bili smo gladni, brate. Pitaju malo za nastavak snimanja. Tererere, tererere. Ljudi, nama ne pričaju puno, zato što realno progovorili bi svima i svoje, ono, čuvaju to malo. Čuvaju, da. Ne smeju da nam kažu, znaju da volimo da se izlanemo. Tako je, ali realno sa sigurnošću znamo da će biti nastavak. Nastavak, tako je. Na... Proleće. Proleće, na proleće. Na proleće. Krećemo snimati na proleće. Eto, pa sad kad se montira. Eto, pa vi vidite. Već smo mnogo ovo otkrili. Da nema ko zgodnije od Kamilice, pita. Gledaj, brate. Dobit ćeš neku ponudu za brak. Ja ne znam, stvarno, hvala puno. Pa ima zgodnijih, ja mislim... U seriji, ko? Pa, na primer... Ja sam pročitao mnoge vaše knjige, ko na primer... Ovo je jedna psovka iz serije koja je... Ja smemo da pročitamo šta je napisano. Kaže, p***a ti mačetina. To je Sone Šakal, naš brat. Njegova replika, tako je. Da, koji je... Kad idemo zajedno i tamo... Kad dobijamo onu gajbu tamo, da, i uzimamo kompjuter. Kompjuter. Kad on uzme samo monitor, ne ponese kućište. To je car. Kakav bolid je. Nadam se, ljudi, da smo se svidjeli odgovori na pitanje. I hvala vam na vašim komentarima i reakcijama. Tako je. Srdačan pozdrav od Kamilice. I Šturma, Šturmilice. Vidimo se, čao. Ćao.